Ya sam mogu, ali isto tako. Pa van realitija. Da. Samo? Gde si radila, šta si? Si bila neke reklame snimala, šta je? Ma jok, ispričat ću ti. Zašto? Pitam te ovako, ništa nema lično, no, pitam te naš. Šta si se bavila čime, kad si zašla iz Jarka, da ti donela dobro? Posle četvorke sam radila u jednom kafiću, imala sam baš dosta bakšiš i platu. I to je to. Vraćaju sad. Sad? Na operaciji. Kad si vraćao? Pa metar dana sigurno. Pa, onako. U konfliktu smo bile pre nego gore. Tu gore. Zavisi kako se bude ponašala. Eto ću. Biće dobro.